Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Epicentar uživo iz studija televizije Kragujevac. Ja sam Nina Bajić, moj gost večeras Radomir Nikolić, gradonačelnik Kragujevca. Dobroveče. Dobroveče. Na samom početku da krenemo od onoga što je najaktuelnije u ovom trenutku, a to je saniranje šteta nakon poslednjeg nevremena. Vi ste istovremeno i komandant gradskog štaba za vanredne situacije. Na poslednjoj sednici donete su hitne mere koje će biti preduzete, formirana je posebna komisija. Šta je grad u prethodnih nekoliko dana učinio po ovom pitanju? Pa, ove poslednje kiše su pokazale svu slabost našeg infrastrukturnog sistema. I mi smo sve planove za ovu godinu promenili nakon poslednjih padavina. Sve ono što smo krenuli da vraćamo u prvobitno stanje posle proglašenog vanrednog stanja od pre par nedelja, sve je sad to otišlo ponovo i još gore od toga. Zato što su ove padavine bile takve da su nezapamćene u skorije vreme. Palo je oko 100 litri kiše na metru kvadratnom za manje od 3 sata i to je nešto što je poremetilo čitav sistem. Mi smo za ovu godinu planirali oko 400 miliona dinara za ulaganje u puteve, a nama je sad kiša pokazala koji su to putevi koji treba da se rade. Prvobitni plan je bio, i o tome smo razgovarali u vašoj prethodnoj emisiji, kad sam prošli put gostovao, da razgovaramo sa građanima i da postavimo prioritete po mesnim zajednicama, međutim sada nam je nevreme postavilo prioritete. Mi smo na štabu doneli naredbu svim gradskim preduzećima, inspekcijskim službama, kao i gradskom veću, da se krene u hitno saniranje posledica nevremena i da oformili smo, gradsko veće nakon toga oformilo komisiju, koja je stručnu komisiju, koja radi na terenu i koja utvrđuje visinu štete i traži najbrži način i naravno najjeftiniji da se posledice saniraju, isto vreme da se preduzmu mere kako se ovako nešto više ne bi dešavalo. To znači iskope kanala kuda će voda da prolazi, gde nismo imali, tamo gde su zapušteni, gde se obnove. To znači asfaltiranje u najvećem delu ulica koje su oštećene. Nećemo čekati više da stigne ostala infrastruktura. Bukvalno ćemo da idemo sa asfaltom, pa kada bude bilo neko srećno i bolje vreme, radit ćemo do detalja infrastrukturu, na kraju krajeva rezat ćemo asfalt i stavljati novi. Kako vreme prolazi, tako je grad finansijski sve stabilniji i nećemo imati problem sa tim da u budućnosti do evropskog nivoa dovedemo našu infrastrukturu. Mašine su na terenu, izlazi se po pozivu građana, izlazi se po osnovu prijava i po osnovu onoga što su naše inspekcije službe na terenu same videle. Mašine rade svuda, nemamo preveliki broj mašina, ali evo i građanima informacija da tamo gde nisu bile danas ili juče, doći će sutra ili preksutra. Koliko znam, Uglješnica je taj kraj kreće da se radi od sutra, eventualno preksutra. Vraćamo za početak ulice u stanje da mogu da se koriste. Znači, nećemo sada da idemo sa tim dok ne uradimo predmer i predračun radova. Tender je prošao, preduzeće za puteve je dobilo posao vredan 250 miliona dinara, 150 miliona je ugovoreno sa JKP Šumadijom i očekujemo da tih 400 miliona ove godine bude potrošeno na asfaltiranje, na sređivanje puteva i infrastrukture. Ako bude preteklo novca, ukoliko se bude dogodilo da nam ne treba 400 miliona za ove ulice koje su sad potpuno razorene, onda ćemo da ostatak sredstava uložimo u ono što mesne zajednice budu rekli da je najbitnije za njih. Pomenuli ste da uskoro počinju, koliko već sutra, radovi u mesnoj zajednici Uglješnica. Pretpostavljam da je ona bila jedna od najugroženijih, bar to pokazuju izveštaj naših ekipa koji su prethodnih dana bili na terenu. Sem Uglješnice, gde će se još raditi? Koje su to naselja? Beloševac je bio sporan, koliko se sećam. Erdeš ste takođe pomenuli. Sve je, gde god imamo strmine i strme ulice, sve je otišlo, a da nismo imali asfalt. Znači, bukvalno su sve ulice vraćene na nivo 19. veka. I ti građani koji su i do sada bili najnezadovoljniji stanjem svoje ulice, oni sad baš imaju pravo da kažu, aman ljudi, dokle više. Na svu sreću, grad je za ovu godinu planirao zaista da ulaže u putnu infrastrukturu, a problemi su i u Maršiću, i u Ilićevu, i u Bresnici, i u Beloševcu, i u Ždraljici,
u Ugješnici, ma nema gde, nema problem. Gde god imamo strome ulice, tu je došlo problem. U Vinogradima, na Dejnom brdu, svuda. Mašine su sve na terenu, radnici će raditi i u subotu i u nedelju. Sanirat ćemo do nivoa za upotrebu sve ulice, a nakon toga krećemo sa procesom asfaltiranja. Ovdje ćemo da zastanemo na trenutak, da kako bismo pogledali šta je naša ekipa koja je danas bila sa komisijom za procenu štete na terenu, šta su oni danas zabeležili. Teška mehanizacija JKP Šumadija, uprkos tropskoj temperaturi, radi na svim lokacijama koje su bile ugrožene tokom obilnih padavina u Kragujevcu. U naselju Grošnica tucernikom se posipaju ulice koje je vodena stihija oštetila. U Erdeću ulicama Jovana Sarića i Vlade Eleza, koje su posle kiše bile potpuno oštećene, sada građani mogu da se nesmetano kreću jer su dovedene u prvobitno stanje. U ovom naselju obilne padavine nanele su mnogo muka i nevolja građanima koji ovde žive. Ipak, kako kažu, stanje se popravlja jer se svakodnevno radi na sanaciji oštećenja. Mnogo građana je ugroženo od ove elementarne nepogode. Povrh svega, iako smo ugroženi, mi smo zahvalni gradu u Kragujevcu što je izašao u susret. U više navrata, jer kod nas je dešavalo u 2-3 puta već u ovoj godini, da su te poplave teške. Kada je reč o oštećenjima posle nevremena i građani naselja Beloševac suočavali su se sa velikim problemima. Nekoliko beloševačkih ulica su posipane novim slojem tucenika, a najugroženiji su bili stanovnici ulice Karaula 5. Mašine su krajem dana otišli iz ovog dela naselja, a ulica sada izgleda kao pre kiše. Dosta ljudima ušla voda i u kućama, u dvorištama, tako da je velika brda, jer nije rešeno stanje sa nikakvim kanalima, nemamo ništa i tako da je voda koja je z brda od uzgora došla. Sve se sjurilo niz put i odnalo nam cijel put. Kanali su bili preko pola metra. Sada se intenzivno radi na otklanjanju? Sada se intenzivno radi. Čekali smo par dana, ali opet zahvaljujući gradu došli su da nam pomognu. U lokalnoj samoupravi smatraju da posipanje ulica tucanikom jeste privremeno rešenje, ali ne i trajno za stanovnike koji žive u neasfaltiranim ulicama. Zbog toga su utvrdili kriterijum kako da trajno reše probleme građana. Obezbeđeno je 400 miliona dinara za asfaltiranje i rešavanje infrastrukturnih problema. Sredstva su obezbeđena, tender je prošao, odabrali smo izvođača radova, dakle čeka se naš signal i krenut ćemo sa radom, odnosno asfaltiranjem. Tri gradske komisije stručnjaka svakodnevno obilaze ugrožena naselja. Obišli su Veliko Polje, Erdeč, Stanovo, Male Pčelice, Petrovac, Denino, Brdo, Bresnicu. U toku je obilazak i naselja Ugljašnica. Po listi prioriteta komisije će utvrditi koje ulice imaju dobre uslove za asfaltiranje, odnosno uređenu kišnu i fekalnu kanalizaciju. Najpre bodujemo vrstu oštećenja ulice same, nakon toga se pristupa idejnom rešenju šta možemo tu uraditi, šta je najhitnije tu uraditi, nakon čega bi trebalo da se i trajno rešenje izvodi. Komisija koju čini tim stručnjaka utvrdit će u najkraćem vremenskom roku listu prioriteta za asfaltiranje i izgradnju kišne i fekalne kanalizacije. Građani koji smatraju da je i njihova ulica oštećena, a ne nalazi se na listi prioriteta koje je napravila komisija, mogu svoj predlog dostaviti lokalnoj samoupravi. Evo, videli smo dakle kako izgledaju stvari na terenu, radi se na sanaciji posledica poplava. Komisija je nakon onog prvog nevremena, početkom juna meseca, procenila štetu na 236 miliona. Možda je rano u ovom trenutku govoriti o nekim procenama kakva je situacija nakon ovog drugog nevremena. Imate li možda nekakve podatke? Štete je očigledno veće. Mnogo veće. I ta prva procena se odnosi na kompletnu štetu na mostovima, na koritima potoka i reka i odnosi se i na oštećene privatne objekte. Međutim, i sad imamo nešto što nije u javnost išlo zbog toga što Fiat trenutno ne radi, ali mi smo imali poplavu veliku u Fiatu u nedelju. Znači, iz Erdeča i iz Bajkovca se spustila tolika količina vode da kišna kanalizacija nije uspela da primi i poplavio je deo Fijata koji gleda pozadi ka Beloševcu i Erdeču. Tako da ćemo i to svakako da uvrstimo u procenu, ja mislim da je oko 400.000 evra šteta koja je naneta fabrici. Što se tiče Erdeča, Grošnice i Velikog Polja, tamo su, naročito u Obadima, nastale su štete koje su
sasvim jasno uzrokovane time što nije u prethodnom periodu zadnjih 30 godina ulagano, 40-50 godina ulagano u infrastrukturu. Da su u mnogim naseljima bismo spasili situaciju samo da su nam kanali bili prohodni. U Grošnici recimo imamo situaciju da je ulica asfaltirana, ali se spustila tolika količina vode da propusti koji su između ulice i kuća nisu uspeli da propuste dovoljnu količinu vode zbog toga što su ljudi pravili propuste sami i ostavljali mali prečnik cevi. I naredba je takva da ćemo otprilike sve to morati da sklonimo i da drugačije radimo propuste, naravno u dogovoru sa građanima. Da li će u okviru ovog, da ga nazovemo, komunalnog uređenja grada biti konačno sanirane i rupe na gradskim ulicama? Zaista, to je godinama unazad problem na koji građani svakodnevno ukazuju. Mi smo u prethodnom periodu izbrojili 1300 rupa na gradskim ulicama. Problem je u tome što nisu sve rupe nastale atmosferskim dejstvom, već su... Masa tih ulica je nevraćanje u probitno stanje saobraćajnica nakon izvedenih radova. I ovde ne mislim samo na radove koji su izvodila naša komunalna preduzeća i energetika i vodovod, već na radove koji izvode investitori koji grade nove zgrade. Naše gradske odluke kažu da je rok 2 dana da se vrati u probitno stanje. Mnogi kanali koji su kopani se ne vraćaju duže vreme u prvobitno stanje i to je nešto što grad mora da naplati i nije odgovornost naših komunalnih službi što nisu te rupe zakrpljene. Možda je odgovornost inspekcijskih službi što nisu više kažnjavali, pa bi se to uvelo u red malo brže, ali na tome se radi intenzivno. Mi smo krenuli sa tim radovima odmah posle ovih velikih kiša. Ne zaboravite da su nas kiše koje su trajale mesec dana sprečile i da asfaltiramo, sprečile su nas da kosimo, pa su građani bili nezadovoljni time kolika je trava po gradskim naseljima, ali evo čim se situacija sredila, jedno po jedno naselje, svako je pokošeno, ako negde i nismo stigli, radimo na tome. Pa su onda pojavili komarci, mi smo ove godine 5 puta zaprašivali čitav grad od komarica. 5 puta, to nikada nije toliko urađeno, ali opet ih ima, zato što su u elementarna nepogoda, jednostavno ne možete na to dotičiti. Početkom juna počeli su zapravo i radovi na revitalizaciji putne infrastrukture, mislim na lokalne puteve, započeti su radovi na putu ka određenim selima, mislim na Lužnice, mislim na Đuriselo. Da li će ova promena prioriteta uticati na dinamiku tih puteva ili se taj deo posla odvija nezavisno od ovog koji grad? Ne, neće. To je utvrđeno za ovu godinu. Radi se 6 seoskih putnih pravaca ove godine. I to ide svojom dinamikom i trebalo bi da bude završeno do kraja jula. Urađeni su za sada Đuriselo i Lužnice, radimo Gornje i Donje Grbice, radimo Masloševo, Korman Ilićevo, jedan deo je završen, trebalo bi da se radi dalje i imamo gore Bukurovac Trmbes, ja mislim da sam sve naveo, to je tih 6 pravaca za koje smo mi smatrali da su najurgentniji. Ostaje nam za do godine da se radi Jovanovac, Svetojevac, Resnik i drugi deo gore od Ugljarevca ka Stragarima i polako ćemo jedno po jedno da završimo sve. Hoće li ovi radovi biti završeni u onom predviđenom roku, koliko se sećam, to je kraj jula? Hoće. Krajem jula izvođač završava sigurno, sasvim sigurno sve. Dinamika je dobra, poštuje predviđenu dinamiku, radi kvalitetno. Ja sam u subotu bio u Lužnicama da vidim taj novi put. Oni su 64. dobili put, pa sad ponovno. Upravo sam to htjela da vas pitam. Reč je o mestima gde žitelji ovih naselja dugi niz godina čekaju asfalt. Pa jeste, oni gube polako istrpljenje. Već su i zaboravili koliki je problem i koliko je lepo imati nov put. Žive sa tim, neki su se rodili u vreme kad su bile u rupe na ulicama i evo sad kad imaju nov put, prosto ne mogu da veruju da žive, zapravo doživljavaju 21. vek na pravi način. Mi smo sad vratili se u 19. vek sa ovom kišom u pojedinim delovima grada. I ovu priču vezano za izgradnju putne infrastrukture zaokružit ćemo pitanjem da li će se nastaviti radovi na izgradnji saobraćajnica u industrijskim i radnim zonama. Tu imamo i projekte koje se realizuju u saradnji sa Evropskom unijom. Jeste, i krenuli su već radovi. Mi kroz kompleks 22. decembra bivše fabrike radimo, zahvaljujući sredstvima koje smo dobili od Evropske unije, radimo jednu saobraćajnicu, povezujemo i komunalnom infrastrukturom ljude koji žive ispod starog strelišta.
Radi se ulica koja povezuje kružni tok od Krsta sa starom industrijskom zonom, to je onaj deo koji stoji zatvoren od kako je kružni tok napravljen, i u okviru tog projekta finansiramo rekonstrukciju koša u velikom parku, radovi su tu već krenuli i završava se projektovanje mosta kod 600 pola. Za ta tri projekta danas je, su predstavnici delegacije Evropske unije boravili u Kragujevcu, pa da pogledamo šta je zabeležila naša ekipa. Gradonačelnik Kragujevca Radomir Nikolić izrazio je zahvalnost jer je Evropska unija pomogla da se investiranjem značajnih novčanih sredstava za predložene projekte u Kragujevcu pomogne i privredi i građanima. Predstavnici delegacije Evropske unije podsjetili su da aktivnosti programa EU Pro doprinose ravnomernijem društveno-ekonomskom razvoju Srbije. Evropska unija izdvaja 25 miliona evra za tu namenu. Program ima za cilj da utiče na povećanje konkurentnosti mikro i srednjih preduzeća, poboljšanje poslovnog okruženja i unapređenje socijalne kohezije u 99 jedinica lokalne samouprave. Kragujevac je jedan od gradova u koji Evropska unija ulaže novac, ali i grad učestvuje su finansiranjem. Na otvorenim terenima u velikom parku, popularnom košu, odvijaju se radovi u vrednosti od 175.000 evra na kompletnom uređenju terena. Posle izgradnje očekuju se bolji uslovi za bavljanje sportom na mestu koje će koristiti i profesionalni sportisti, ali i stanovništvo, naročito mladi. Delegacija Evropske unije posetila je i radnike koji su angažovani na izgradnji komunalne infrastrukture pored parkinga nekadašnje fabrike 22. decembar, danas fabrike Goma Line. U radove koji će rešiti dugogodišnje probleme i preduzeća i građana, Evropska unija opredelila je 633.000 evra. Grad Kragujevac učestvuje sa 126.000 evra. Mi imamo još dosta sredstava u planu i u budžetu, ne samo sada još iz ovog tekućeg EU Pro, tih 25 miliona, nego ćemo i dalje, u dalje budućnosti, izdvojiti za regionalni razvoj i za podršku opština značajna sredstava. Ali moram da kažem da je podela tih sredstava je na jednom duhu konkurentnosti, da opštine moraju da apliciraju na to, da identificiraju koji su njihovi prioriteti i potrebe. Ja moram sa zadovoljstvom da kažem da smo mi prilikom ovog poziva konkurisali sa tri projekta i da su nam sva tri odobrena. Pored ove dva koje smo danas obišli, dobili smo sredstva i za uspostavljanje geografsko-informacionog sistema, i to je treći projekat koji je odobren. Razvoj poslovne i lokalne infrastrukture doprinosi razvoju lokalne privrede i kvalitetu života ljudi. Život se dešava na lokalu. Jednog dana kada Srbija postane članica Evropske unije, punopravna članica, dve trećine zakonodavstva se sprovede na lokalu. Preko 60% sredstava i strukturnih fondova, koji su puno veći nego što su ovi predpristupni, targetiraju lokalni nivo. Tako da nam je apsolutno veliki prioritet da na lokalnom nivou da približimo i podržavamo jedan sistem i sastav razvoja za sve građane u Srbiji. Oni će dobiti vodu, kanalizaciju, pristupnu saobraćajnicu, što će im omogućiti da razvijaju dalje kapacitete i zaposle ljude, a s obzirom da su to i Goma Line i SCGM, to su preko 95% izvozno orijentisana preduzeća, to je jedan veliki uspeh. Pored toga dobijamo da naselje koje se nalazi iza nas da će dobiti mogućnost da se priključi na vodu i na kanalizaciju, što je možda još i bitnije, i dobit će pristupnu saobraćajnicu kao i obdanište koje se ovde nalazi. Grad aktivno aplicira na svim konkursima koje raspisuje Evropska unija preko svojih fondova i programa. Na 95% konkursa Kragujevac je dobio sredstva. Evo, dakle, videli smo kako je danas protekla poseta predstavnika delegacije Evropske unije u Kragujevcu. Prelazimo na temi zdravstva. Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika je u postupku prinudne likvidacije. Možete li kratko da nam kažete ko je odgovoran za ta situaciju, za ovu situaciju koja se zavod našao? Pa, mislim da to više nije toliko bitno, zato što ekskluziva je za vas da neće doći do likvidacije medicine rada. To smo danas uspeli da izdejstvujemo i sutra će vratno stigne rješenje na osnovu koga se medicina rada izvlači iz procesa prinudne likvidacije. Danas smo to uspeli da dogovorimo. Došlo je do
greške administrativne. Medicina rada je kao ustanova koja se bavi zdravstvom, kao i sve ostale zdravstvene ustanove, odgovara direktno Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje i oni su na osnovu te svoje stare navike predavali završne račune RFZO-u svake godine. Ne obazirajući se na to da imaju potrebu i obavezu zakonsku da kao privredno društvo, a ne ustanova, dostavljaju završne račune i Agenciji za privredne registre. Zbog toga je APR pokrenuo proces prinudne likvidacije, primenjujući zakon, ne samo za medicinu rada, već za 26.000 kompanija širom Srbije, koje su takve ili slične propuste pravile. Ko je odgovoran? Logično bi bilo da se kaže da je odgovoran direktor ustanove, ali iskreno ne možete kriviti direktora za nešto što je administrativna stvar, nešto što je tehnička stvar. To bi trebalo da službenici urade po nekoj službenoj dužnosti svoje. Znate, ja znam, evo, sutra je na dnevnom redu sednica Skupštine grada, završni račun grada Kragujevca. Mi ćemo taj završni račun da izglasamo, da potpišemo odluku i što se mene tiče ili predsjednika Skupštine tiče, tu se završava naša obaveza. Da li je neki činovnik predao taj završni račun resornom ministarstvu ili nije, pa valjda se podrazumeva da ga je predao. Ali očigledno ne. Kao što vidite u medicini rada ne, ali na svu sreću ovo će za nas biti samo jedna velika opomena, da moramo svi da se ozbiljimo, da način na koji je javni sektor funkcionisao u prethodnom periodu mora da se promeni, da se mnogo odgovornije radi, da se poštuju zakoni, propisi, jer to nam je zapravo ideja. Zahvaljujući uticaju koji grad Kragujevac ima u ovom trenutku u republičkim institucijama, uspeli smo da izdejstvamo to da oni prihvate našu argumentaciju, da nam izađu u susret i da se taj proces okonča pozitivno po medicinu rada. Znači, sve što smo dogovarali sa sada, o čemu smo obaveštavali i sindikate, zaposlene i građane Kragujevca, sve što smo dogovarali sa Ministarstvom zdravlja, neće morati da bude realizovano, jednostavno vratit će se sve na svoju osnovu. Ono što je posledica i što će da se dogodi do kraja ove godine, a što je posledica i primene zakona o zdravstvenoj zaštiti, to je da kompletan zdravstveni sektor, lokalni zdravstveni sektor, sem apoteka, prelazi u Republiku i mi ćemo na jednoj od narednih sednica Skupštine grada najverovatnije da svoja osnivačka prava nad svim ustanovama, uključujući i medicinu rada, prenesemo u državu. Grad Kragujevac je prošle godine preuzeo osnivačka prava od države nad medicinom rada kao preduzećem, ne ustanovom. Moramo da shvatimo da je to statusni oblik i da je to vanredno u Srbiji. Jedino je naša medicina rada preduzeće, sve su ostalo ustanove. I zbog toga je i došlo do čitave pometnje. Mi ćemo morati da prenesemo, kroz rebalans budžeta ćemo odvojiti dovoljno sredstava i pre nego što preduzeće pređe u ruke države, prenećemo oko 100 miliona dinara za izmirenje svih obaveza koje preduzeće ima u ovom trenutku, jer po zakonu, ukoliko se to ne učini, ukoliko preduzeće sa dugovima ode prema državi, u tom slučaju lokalna samouprava postaje solidarni dužnik tog preduzeća, odnosno te ustanove. I onda bi poverioci morali da se naplaćaju sa računa grada. Tako da ćemo mi to da predupredimo i pre nego što pređe na državu, prenećemo dovoljno sredstva, time ćemo da izmirimo sve obaveze kod poreske uprave, skinut ćemo hipoteku koja je u korist poreske uprave upisana na pomoćnom stadionu Čika Dača i u isto vreme sastaviti ljudima staž, omogućiti ljudima da odu u penziju ili da primaju punu penziju. Kažete, izvlačimo medicinu rada iz procesa likvidacije. Možete li da pojasnite šta to znači? Šta to znači za zaposlene? 200 zaposlenih je tamo i 35.000 osiguranika se leče u ovom zavodu. Menja li se išta za njih? Apsolutno ništa. Nastavljaju da dolaze na posao, nastavljaju da rade. Ono što će se promeniti, to je status koji trenutno imaju u evidenciji APR-a.
znači izbrisat će se status da su u likvidaciji, zaustavit će se proces otvaranja privremenih računa, ljudi će moći da prime plate koje kasni nekoliko dana zbog tih administrativnih stvari. Inače, mi smo osmislili, nakon što smo saznali kakav se problem dogodio, mi smo osmislili čitav sistem kako da građani i zaposleni zapravo i ne osete, osim pravno, formalno, da je došlo do problema. Zgrada je tu gde jeste, kartoni su tu gde jesu, izabrani lekari su tu gde jesu. Ništa se ne bi promenilo, ali ovo novo rešenje današnje, ekskluziva za vas u ovom trenutku, je da smo spasili čitavu priču i nastavljamo dalje. Grad je preuzeo medicinu rada da bi je spasao. Grad da nije uzeo medicinu rada, da nije preuzeo osnivačka prava prošle godine, medicina bi do sada verovatno bila ili u procesu stečaja ili likvidacije. Ne zbog administrativne greške, već zbog dugova koje je imao. Grad je krenuo odmah nakon toga sa finansiranjem, počeli smo da prenosimo sredstva kroz subvencije, da vraćamo dugove, reprogramiramo dug kod poreske uprave i da dajemo dodatne sredstva za nabavku nove opreme. Ovim definitivno rešavamo sve probleme. Pitaću vas samo proceduralno, nije možda toliko ni bitno, ali da li to znači da će do kraja godine do usaglašavanja sa zakonom, odnosno prenosom osnivačkih prava i svojine na Republiku, grad Zastavljena medicina rada funkcionisati kao privredno društvo i dalje ili kao zdravstvena ustanova? Naša ideja, to ćemo dogovoriti sa državom, da oni preuzmu osnivačka prava pa oni da promene status iz preduzeća ustanovu. Mislim da je nama tako lakše, a vidjet ćemo sa njima. Inače, prenos imovine nije jednostavan. Zgrada je vlasništvo grada Kragujevca po zakonu o javnoj svojini. Ukoliko Skupština grada bude donela takvu odluku, mi zajedno sa osnivačkim pravima nad preduzećem možemo da prenesemo i vlasnička prava nad zgradom na državu, ali mi ćemo svakako da se potrudimo da, ako već državi treba ta zgrada za postojanje medicine rada, da vidimo šta to gradu treba, što je trenutno u državnom vlasništvu za neku drugu našu instituciju. Pa imate li neke planove? Pa imam planove, ali... A šta su planovi? Ne bih da pričam pre nego što ne izlobiram sve odluke. Imamo mnogo toga što nam je potrebno. Imamo staru upravnu zgradu Zastave, koja sutra može da bude jedan ozbiljan i veliki muzej. Imamo država tamo ima udeo u vlasništvu. Imamo Filum koji je bez zgrade u ovom trenutku, gde nam treba objekat u koji bi oni mogli da se usele, tako da mi imamo puno potreba. Sad je samo treba naći pravog sagovornika u resornim ministarstvima i dogovoriti celu priču. Negde paralelno sa ovom pričom, malte ne prošlo je neopaženo da je stigla saglasnost iz resornog ministarstva vezano za, odnosno dozvola vezana za izgradnju opšte bolnice u Kragujevcu. Da, naš Savez za zdravstvo gradski je zamolio Institut za javno zdravlje i pokrenuli smo čitavu priču izrade elaborata kojim bismo dokazali da primarni i tercijalni zdravstveni sektor u Kragujevcu nisu dovoljni. Da Dom zdravlja može da uradi ono što je njegov zadatak, da nakon toga sve pacijente koje ne može on da leči prosleđuje direktno kliničkom centru. Klinički centar, s druge strane, mora da se bavi naučnom delatnošću, ne samo jer on je vezan za fakultet, ne može da se bavi sekundarnom zdravstvenom zaštitom, i taj problem ima ne samo Kragujevac. Ni Niš i Novi Sad nemaju zdravstvenu ustanovu koja pripada, nemaju opštu bolnicu, nemaju zdravstveni centar. Mi smo nakon toga naš zahtev nakon urađenog elaborata prosledili resornom ministarstvu. Oni su to dali Batutu. Batut je potvrdio naše istraživanje i mi smo već u pregovorima sa državom da se krene u novu investiciju, a to je izgradnja opšte bolnice u Kragujevcu. Opšta bolnica je bila smeštena ispod Grudnog, do Sušičkog potoka, na delu koji je preko puta kliničkog centra. Taj prostor je odavno namenjen zdravstvu i naši prethodnici su to verovatno još 70. godina već videli da postoji potreba da u Kragujevcu postoji opšta bolnica i opredelili to zemljište za ovakvu ustanovu. Ja verujem da ćemo ovo da realizujemo, pošto imam i čustu potvrdu od ministra Lončara da će to da bude urađeno u Kragujevcu. Napravit ćemo kratku pauzu pa se vraćamo u studiju.